nam, dragi prijatelji, evo nas pri poletanju aviona Air Srbije sa aerodroma Nikola Tesla Beograd. Upravo smo preleteli autoput, rekao bih. Destinacija Dubai. A evo opet ovog autoputa u izgradnji, koliko ja... A ne, šta je ovo? A ne, ovo je neka mrtvaja, šta je ovo? Kanal. A poslužit će ga valjda. Lepa je Srbija, moram da priznam. Ima tu sve, ima zelenila, ima ostataka snega. Ima svašta nešto. Ali polako ulazimo u oblake, sad ćemo da vidimo šta će to da nam donese. Letimo nakrivljeno prilično, da bi uhvatili pravac. I evo sad ispravlja, majstor ga ispravio. Eno, sad se vide Ada Ciganlija i Ada Međica, samo desno. Novi Beograd, naravno, blokovi. Ledine. U nastavku Surčin. Mislim, ovamo bliže nama. Ali ajde da vidimo kako izgleda Ada i Ada Međica. Pa, izgleda impresivno, moram da priznam. Moje omiljeno mesto u gradu. Sad već prelećemo Makiš. Pa letimo negde između Čukarice i Železnika, ja bih rekao. Da vidimo... Da li ćemo s ove strane uspeti da vidimo Avalski toranj. Pa je ova rupa ispunjena vodom kao neko malo jezerce, bara, šta god. To me sad podsjeti na Ledničko jezero kod Ledinaca, kod Novog Sada, na Fruškoj gori. Sad već kreće Šumadija. Sad ovo je neke draže u ovome što su parcele prekrivene snegom delimično, a delimično ovaj se sneg već otopio, tako da se sad baš vide jasno izdefinisane parcele, usitnjene naravno, ali šta da se radi, to je što je. Dobro, dragi prijatelji, toliko za sad, veliki pozdrav, pa se vidimo uskoro ponovo.